prokomentarište veliku počast koja je ukazana Partizanu da putuje u Ameriku i šta očekujete od okršaja sa NBA ekipama? No dobro, stvarno jeste to... I sa kim? To čast i mislim da to mora dovoljno da nas, još dodatno da nas motiviše kad u pitanju stvaranja ekipe za sljedeću godinu da to bude. Sjećam se izjava Željka Obradovića koji ima mnogo negativnih iskustava u tom periodu nakon odlazaka u Ameriku. Jeste to velika čast, ali kaže ekipa je bila drugačija i pre i posle toga. Kako pripremiti da se ne obrukati tamo? Kako pa obrukati, dobro, jeste da to možda bude mač sa dve oštrice. Pa znate šta, kako se god okrenete, nečemu ste okrenuli leđa, ali u svakom slučaju neka spremnost za rizik mora postoji. Ukoliko vam taj rizik omogućava, ukoliko se dese pozitivne stvari, puno više dobroga nego ovoga lošega. Medalja naravno ima dve strane, svaka pa i ta.